dann moje ime je Dijana Jovanović. Ja sam predstavnik Eurojet turističke agencije ovde na sajmu u Utrehtu u Holandiji. Danas je subota, 16. januar, pretposlednji dan sajma i otprilike već možemo da sumiramo utiske šta se sve desilo ovde i kako se desilo. Ono što je definitivno zaključak jeste da smo svi ovde zarad jednog cilja, to je da promovišemo Srbiju na prvom mestu, a onda turističke agencije da posle toga da promovišu svoje proizvode. Ja mislim da smo mi u tome uspeli iz razloga što Srbija zaista jeste jedna divna zemlja koju treba posetiti iz mnogo razloga. Da li dolazite u neki grad na par dana da osetite taj vibe i noćni život, da li želite da provedete neko vreme u prirodi, da li želite da budete aktivni u nekom smislu kao što je rafting, paragliding, vožnje balonom ili ostalo. Znači sve to možete da iskusite u Srbiji i zato smo mi ovde da vam to pokažemo, da vam pokažemo gde treba da dođete, kako treba da dođete i naravno da vam budemo na usluzi sve vreme dok boravite u Srbiji. Eurojet Travel Company je kompanija iz Beograda, turistička agencija. Imamo nekoliko poslovnica u Beogradu i jednu u Novom Sadu i razvili smo sektor koji se zove Serbia In. Sektor Serbia In je zadužen za incoming turizam, znači za promovisanje turizma u Srbiju i za pokazivanje strancima zašto je Srbija dobra zemlja koju svakako treba posetiti. S tim u vezi, znači naša glavna poslovnica nalazi se u Beogradu, u glavnom gradu Srbije, koji je takođe predivan. I u Beogradu bukvalno možete da radite što hoćete, znači možete da uživate u čemu god želite. Ako ste možda jedan od onih koji vole pešačke ture, a mnogi ljudi to vole, tu sam da vas obavestim o tome da imamo novu rutu kroz Srbiju koja se zove Sultan Trail. To je pešačka tura koja počinje u Beču i završava se u Istanbulu i njen najveći deo u suštini vodi kroz Srbiju, znači otprilike nekih 600 km te rute je kroz Srbiju i prolazi kroz gradove kao što su Sombor, Novi Sad, Beograd, Jagodina, Kruševac, Niš, Pirot i završava u Dimitrovgradu. Znači jedna lepa tura. Sada znate kuda da prolazite kroz Srbiju ako idete na pešačku turu, a ako vam treba bilo kakva usluga u smislu smeštaja, preporuke za neki dobri restoran ili uopšte nekog saveta bilo kakvog, možete da posetite naše web sajtove. Prvi je eurojet.rs i mnogo važniji serbiain.com. A da vidite šta sve podrazumeva ta ruta, kuda prolazi, koliko traje i sve ostale informacije uopšte koje možete dobiti u vezi sa tim, posetite sultantrail.com. Hvala.